Kad društvo ima isti cilj da krene u sređivanju Goranskog parka u Bečeju, onda ne možeš a da radni dan ne počneš sa leba, masti, crnog luka i crvene paprike. E tako smo se svi sladili ovde, dizali energijom temperaturu jer svesni smo svega, a najviše činjenice da konekad akcijaški i udarnički ovo što sada izgleda ovako izgledat će mnogo lepše. A što je najzanimljivije, ideju o ovakvom skupu dala je 72-godišnja baka Ksenija Markov, pa je razumljivo što je prva dobila priliku da nešto kaže u naš mikrofon. Ja sam krivac svega ovoga, eto kažu, ja sam pokrenula, ovi su me mladi prihvatili i jako mi je drago jer šetam, puno šetam po ovom parku, ja ga volim od prvog dana i žao me i molila bi da se ova suva drveća do jeseni poseku, da nam opština priđe i da se da na jesen ne bude ni jedno suvo drvo više u parku, samo da se zeleni i cveća da bude. Danas srce puno. Jeste, danas mi je puno srce i srećna sam. Ja imam 72 godine. A ovo mladosti za vas kad vidite? Jako sam srećna što su se odazvali. I jako sam sretna što još ima u Bečeju ljudi koji žele da ovaj park sačuvaju. Ovo da imaju drugi, davno bi bilo uređenije i lepše nego sada. Nemojte, nismo mi neradnici. Ne, želim da se dalje okupljamo i ova omladina da nastavi. Škola, eto, to je moja želja. I jako volim park Gorana i kad šetam, gledam kolika su porasla, ali jako puno suvih ima i treba ih što pre iseći, jer bolest, vidite, prelaze sa jele na jelu, bolesti, biljke. Niko neće da se pozabavi ovim. On nema vodu za zalivanje, oni nemaju vodu da piju, oni nemaju ništa, jer moguće da baš sve uništimo. Pa molim građane da ne čupaju ovo cveće koje smo posadili, da ne bacaju po parku gora, već da dođu da uživaju sa svojim unučadima i mlade mame svojim bebama. Pošto je maj, dan parka, 24. maja, okupili smo se i jako sam zadovoljna što se ovoliko okupilo i svake godine na taj dan 24. maja da se nastavi ovako okupljanje rada i da se ovako družimo, malo radimo i želimo da nam se na jesen priključe škole. Sve škole, svaka škola da ima svoj kutak kao nekada, jer mi imamo najlepši park u Vojvodini. Ovakav park niko nema kao mi. Ima, kaže, 2600 biljaka koje su registrovane. Imamo predivno neki kutak gde treba da se skupljamo, gde treba da se družimo. Ovo nije samo rad, ovo je i druženje, jedan kotlić će biti i tako, eto, u buduće, u maju, uvek tako nešto lepo da se dešava, da omladina to nastavi. Raduje što je akciji pristupilo više od 50-ak mladih Bečejaca. Bio je to zanos i elan koji samo mladost nosi, jer prednjačili su u svemu. U stvari, kad jedan grad ima ovakvu mladost, onda on ima pravo na srećniju budućnost, a oni, pogledajte ih. Ne zna se ko je lepši od kojeg. Ponos očeva i majki, ali i sredine kojoj su na ovoj akciji srce dali, na kojoj su ostavili mnogo znoja jer znali su šta rade. Njihova reakcija zavređuje pažnju jer na njima svet ostaje. Vujko Vilijana. Igor Đigurski. Marija. Mihajlo. Nemanja. Simeon. Teodor. Dušan. Doručkovali smo to. Masti. Jeli smo masti hleba sa lukom. Bilo lepo. Jeste, veoma je ukusno. Kad ste jeli, onda ste? Pif. Krenuli smo da radimo. Da radimo malo, da pomognemo Goranskom parku Beče i to. Pa kad vidim koliko mladih se odazvalo i koji su došli da pomognu. Generalno sam došao da bi pomogao Goranskom parku i da bi pomogao prirodi da se lakše očisti. Profesorica me pozvala da pomognem da uredim ovaj Goranski park. Smatram da je to dobro, zato što je dobro za prirodu i ekologiju. Pa drago mi je što se skupilo i što nas je toliko, na tolikom broju, nisam je sad će nas biti toliko puno, ali... Popunar.
te baka sluša ili ti baku? Pa ja baku. A šta si danas radila? Pa pomagala baki i tati. Ne mnogo, ali tako kad su neke akcije, onda se dosta njih odazovu. Ipak se vidi da nam je stalo do prirode. A mnogo dobro, zato što treba da imamo im prostora i da čuvamo prirodu i sve to. Da bi pomogla malo očuvanju ovog Goranskog parka Bečej. Da bi lepša bila priroda koja nas okružuje. Pa prvenstveno profesorka nas je pozvala da pomognemo ovoj akciji i svidela mi se ideja od došla sam. Pa trenutno vučemo to granje i to jest oni seku i mi ih nosimo. Mnogo je zabavnije kad imamo društvo i radimo, svi zajedno. Ne? Da, i mnogo pomažemo i mnogo je lakše i brže kad više ljudi rade nego kad samo neko. Pa da, dobra je atmosfera, svi rade. Lepo će izgledati Goranski park posle ovog. Veoma značajno mesto u Bečeju pogotovo i želimo da bude čisto i da bude lepo. To je veoma priroda, bitno za jedno okruženje, za jedan grad, ovo je puno prirode, drveća. Smo mi jako tim u gimnaziji Bečej, onda smo dobili svi kao majice da pokažemo, da nosimo majice kad tako radimo, da se pokažemo ljudima da treba da se promeni njihove navike. Pa poruka je svi mladi koji sede kući za računarima i ostalo, koji se ne bave sportom, da izađu na svež vazduh i da pomognu okolini. Pa znate kako, mi bi sad u ovo vreme spavali verovatno, i pa znači puno, kao nama, kao ovim starijim građanima Bečeja. I smatra da bi trebalo Bečejci malo više da se potrude da lepše izgleda Bečej i Goranski park. Znam, ne znam da pričam. Svaki vikend sam ovde. Vujko Vilijana. Igor Đigurski. Marija. Mihajlo. Nemanja. Simeon. Teodor. Dušan. Mi volimo Goranski park. A sigurno je da su najstariji sugrađani sećali se nekadašnjeg vremena kad se bivša zemlja gradila i dizala iz pepela. Sećaju se akcijaških dana. Zapravo ovo ih je vratilo u neka lepša vremena, u vremena kad su bili mladi, kad se nije gledalo ko je ko, kad je ljubav pobeđivala mržnju, kad je dobrota i lepota duše terala dalje od sebe zlo. Da mnogo ne filozofiram, da se okrenem njima, da ih nešto malo ispitam na ovu temu, jer zaslužili su svojim radom da se predstave, da ostane i njihova slika u zlatnom ramu ove bečejske priče, koja označava početak jednog novog vremena, buđenja grada na Tisi u pravom smislu reči. Znate šta, Bečej je još uvek grad pored koga protiče reka. Ne, Bečej treba da živi na reci, imati protočnu vodu. Kakva je Tisa, međunarodna reka, u svom gradu to je privilegija malog broja ljudi na svetu. Treba privilegija to. Naša što imamo Goranski park. Apsolutno privilegija naša što smo na Tisi, što smo u Goranskom parku. Mnogi ne znaju šta znači priroda, ovo je bogatstvo što mnogi gradovi ne da nemaju, neće nikad ni imati. To je, nemate 500 metara od centra grada, tu je Tisa, tu je Forland. Pa to, mislim, to, ovo je nešto što stvarno, ja mislim, ne znam ko je to još, znam da je to... Akcija za svaku pohvalu. Akcija je, ne za pohvalu, nego akcija je nešto što treba mnogi da vide, da cene, da... Mislim, ovo je nešto, stvarno, ja ne mogu da kažem, da nađem pravi izraz šta ovo znači. I za decu, i za zdravlje, i za ceo grad, ovo su pluća grada. Ovo je nešto predivno, što može da se organizuje svaki dan. Ja sam bivši prosvetni radnik i nekada u ovom Goranskom rasadniku smo svi imali svoje parcele koje smo obrađivali. Bilo je predivno, ovo je sad zapušteno, što je žalosno, jer ovo su pluća našeg grada. Ovde deca, omladina pa i stari mogu da uživaju, da udišu divan svež vazduh. Nažalost, ovo je zapušteno, ali toliko ima omladine koja bi mogla ovako kao danas češće puta ovde da dođe i da ovo uredimo, da ovo bude nešto što je divno, što mogu da vide i drugi, a ne samo Bečejci. Žao mi je što moj unuk nije danas tu da bi sa mnom došao. Kad bi opet postojale takve neke akcije, opet bi zajedno sa mojim podmlatkom išla. Koliko je prijatno, jer ovde su trenutno svi ljudi dobre volje, plemeniti, koji žele nešto dobro i lepo ovom gradu. Mi smo se stvarno prijatno iznenadili kad vidimo ovoliko dece, da to rade ovako sa voljom i da vidimo da stvarno se tu nešto dešava. Tu je poenta i
od malena se deca edukuju, od malena se deca uče nekim životnim pravilima i tako dalje. Ja mislim da će oni to moći da cene kroz neki drugi način, ne samo na ovaj. Mislim, kad vide u gradu neki opušak, papir i tako dalje, da se ne lomi travnjak, cveć. Pa, mislim da im je, da polako počinju da shvataju i da im se budi svest o lepoti ovog našeg grada i da je ovo jedna oaza i jedno mesto gde stvarno će moći da provedu kvalitetno svoje vreme. A da, to je nešto što meni ovako sad daje i presrećna sam kad vidim ovako puno mladih ljudi. Najjednostavnije rečeno, ja sam oduševljena. Meni je srce veliko kao ovaj park. Treba među narodom, među žiteljima Bečeja i među omladinom stvoriti kult da se okupljamo, da nam ovde bude stecište divnih stvari, pesama, igara, da čitamo knjige, da imamo večeri poezije, sve. Toliko divan prostor, toliko koristan prostor za sve nas. Ja sam oduševljena. Molim sve žitelje Bečeja da odredimo jednu subotu u mesecu, prva, druga, treća, četvrta, nebitno je, i da se sastajemo ovde svake subote i neko će da radi, neko neka čita knjigu, ali važno je da se družimo u ovom prostoru koje odiše životom i prirodom. Poruka je za sve, čuvajte prirodu, negujte prirodu, učite decu da cene pre svega rad i jedno poštovanje prema prirodi, jer to je nešto što je, ne može da se opiše koje je to bogatstvo. Je li Goranski park naše bogatstvo? Goranski park, ja mislim da mnogi ne znaju, to trebalo da se animira, malo šira okolina, ovde bi dolazili turisti da vide šta je. Samo malo da se napravi neki sadržaj, da se osmisli, a naravno za to treba para, ali za pare treba pre svega ljudi. Ljudi prave posao, treba da se osmisli. Sa malo para može se napravi čudo. Evo je dokaz. To je dokaz. Ovo je stvarno fantazija. Ako ja sa mojih 50 i nešto godina sam spremna da dolazim kad god je neka akcija, ovi mladi će sigurno polako, ali će sigurno početi da dolaze sve. Kada je poruka mladima, onima koji nas gledaju? Pa, mladima dođite u prirodu, gde ćete se sresti sa prirodom i zavoleti prirodu. A kad zavolite prirodu, prirodu neće vam biti ništa teško, a plus toga puno prijateljstva. Goranski park bogatstvo? Kako da ne? Još kad bi se snašlo neka sredstva da se neke stazice urade, neka osvetljenja, pa to bi bio raj u našem gradu. Divno! Treba ih podržati i mi smo na njihovoj strani. Koliko god je u našoj moći, bit ćemo uz njih, a i sami ćemo podmetnuti leđa. To je nešto divno i pozdravljam ono ko je to zaista organizovao. Odlična akcija i kažem, može mnogo češće da se organizuje sa omladinom, pa naravno i sa nama penzionerima, evo, koji još imamo neke snage malo i nešto da uradimo. A Goranski park prosto blista. Drveće kao da se smeši. Pa i sunce zna da svojim zracima ukrasi sve ovo. Ovo je nešto najlepše što u posljednje vreme, kada je opšti interes u pitanju, gledale su naše oči. Otuda i ushićenje. Nemir u telu, jer svedoci smo nečeg što treba ne samo Bečeju, svima nama koji živimo u sredinama, a da pritom nismo za tu istu sredinu ništa uradili na planu ekologije i čuvanja ovih lepota. A naš sledeći sagovornik, Goran Sadžakov, on u dušu poznaje ovaj teren, ovo drveće. Verujem da zna i odakle dolazi cvrkutica, jer ovo je njegov drugi dom. Pa možemo reći sad da je tako. Prošle godine smo imali jednu akciju prebrojavanja svih stabala i izveštavali smo već o tome. Tako da smo napravili jedan, ajde da kažem, katastar svih drveća. Tako da potpuno znamo šta sve imamo, 58 vrsta drveća, 32 vrste žbunja. Tačno je sve determinisano koje vrsti pripada, kolika je starost svakog drveta, GPS lokacija. Tako da ga znamo dobro i sad samo treba da nađemo održivo rešenje za njega. Pa, tetka Ksena je jedan dan došla do mene i pitala da li možemo nešto da uradimo u Goranskom parku, da to bude jedna lepa akcija i da okupimo Bečejce i da dođemo na nama svima drago mesto, a to znamo da je Goranski park, i da pokušamo zajedno da uradimo nešto lepo. I ja sam rekao, ok, ajde da probamo.
Pa smo pozvali Bečejce i odazvao se jedan dobar broj za početak. Tako da smo se onda opredelili da dođemo u ovaj jedan prelep deo Goranskog parka koji je godinama bio zapušten. Kaže se 40 godina da ovde nije ništa radilo. Pa moguće. Sad ja ne znam tačno koliko, ali definitivno... Rasta mi reče malo pre, kada je ovde rasadnik bio 40 godina, nije rađeno. I evo došlo vreme da vi sada preuzmete akciju što je za svaku pohvalu. Pa ja očekujem da građani Bečeja uzmu stvari u svoje ruke. Znači, došla su takva vremena gde mi moramo da budemo aktivni. Znači, Goranski park jeste naš jedan predivan prostor, jedan ogroman potencijal koji tako egzistira. E sad, znači, da to ne bi bilo samo tako, nego da bi se on zaista zasijao u pravom smislu reči, mi građani prosto treba da se okupimo i da budemo aktivni, da predlažemo šta ko može, šta ko može da da, čije znanje nam treba, i tako dalje, i tako dalje. Pa neki će dati snagu fizičku, neki će dati pamet, neki će dati materijalno, neki, koliko ko može. Tako da, eto, današnjoj akciji su odazvale škole, što mi je drago, baš mi je drago. Dakle, srednje škole su poslale svoje učenike. Podržali su nas komunalac, podržao nas je Srbija Gas, sad ne bi ovako... Jeste, ne bih hteo nekog da zaboravim, ali znači, ljudi apsolutno imaju ovako dobro jedno osjećanje kada im pomenaš Goranski park, svi nekako žele da učestvuju i svi žele da pomognu, koliko ko može i kako ko može. Pa svi smo zadovoljni kad uradimo nešto dobro, pa još pri tome to uradimo zajedno. I kad je taj rezultat vidljiv, znači ovo, znači žbunje koje je bilo nepregledno i nisi mogao ući, je do ove prve bele vrbe bilo potpuno, bela vrba se nije mogla vidjeti. Pogledajte kakva je krošnja, predivna. Imamo tri stara stabla belih vrba koja su predivna, ali koja jednostavno nisu dolazila do izražaja. Sad je to to. Ovo je ta bečejska mladost koja treba da se buni. Jeste, hoće. Samo treba znači da pokažemo primer. Mi smo se možda stariji malo uspavali i došlo je vreme da se mi probudimo i uz njihovu pomoć da uradimo puno. Evo, znači ovo je primer. Jel stajete malo? Ne stajemo. Znači vidjet ćemo, upravo je to bila, ajde, inicijalna kapiša. Tačno. Znači, nije poenta ono da mi nešto iskrčimo. Može uvek negde da se nađe toliko sredstava da se da komunalcu nešto više, pa da kažem, aj ti iskrči ovo. Ideja je da zajedno, konačno negde osetimo da smo povezani. Da smo povezani nekim tim nevidljivim nitima ovog grada, da želimo da prosto živimo u lepšem gradu, da želimo da damo svoj neki doprinos i da se osjećamo sutra kad prođemo ovo da kaže da, evo, ovo smo mi uradili. Jeste. E, to je predivna stvar. Zbog toga vredi živeti. Dođite u Goranski park, uživat ćete, pridružite se našim budućim akcijama i vama će život biti lepši. Inicijator akcije, znači, tu je pokret Gorana, znači koji i upravlja ovim parkom, tako da je to prva, ajde da kažem, instanca. Ajmo pokret Gorana, da se svi učlanimo u Gorane i da ponovo oživimo Goransku organizaciju, kao nevladinu organizaciju, i da prosto se osetimo delom i grada i svega što nas okružuje. I što više turista, da dovedemo da ovo predivno mesto. Tačno. Ovo kada sad dovedemo jedno pravo stanje, onda je sledeći korak ekoturizam. Dakle, akcija pod nazivom Proleće je, pravac Goranski, pobrala je sve pohvale i simpatije kod Bečejaca, pa nije ni čudo kad smo se vraćali sa akcije da oni koji nisu bili pitali su šta je sledeće i mi bismo da napravimo žuljeve na rukama. Poruka vrlo jasna, znači samo treba krenuti ko što su Bečejci krenuli i onda to poprima snagu kotrljajućeg kamenja. Ovim činom stvara se drugačija percepcija u glavama ljudi o potrebi zajedničkog delovanja na planu opštedruštvene akcije na koju smo pomalo zaboravili, ali evo sada i vratili je na pravi način. Šta će se dalje dešavati kad su Bečejci u pitanju ne znamo, ali jedno znamo, na ovome neće stati jer njihove ambicije posle prve akcije naglo su porasle. Pa s nestrpljenjem svi očekujemo gde će se ova družina naći i gde će, kako ja to volim da kažem, staviti potpis protkan zlatnim nitima. Naravno, kada ljudi rade i kada se umore, dolazi ono najlepše, sedeljka. Ali ne obična sedeljka, sedeljka uz paprikaš sa makaronama.
Ovaj paprikaš koji gledate i koji toliko dobar da ćemo ga sutra sanjati, bez obzira što tokom noći našem stomaku neće baš i prijati. Šalu na stranu, svaka čast kuvarima, odradili su bolje nego mi, jer ostala je prazna oranija. Sve se pojelo, pa stoga i ove slivke lepo se uklapaju u celu reportažu koju smo počeli graditi s lebom i masti, a završili ovako kako smo završili.